vakcinacija je nastavljena danas i prema podacima portala e-uprava za vakcinaciju se do sada prijavilo više od 466.000 građana. Zamjenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić najavio je da će u prestonici biti otvorena još dva punkta za vakcinaciju u hali 3 na Beogradskom sajmu i u hali sportova Ranko Žeravica na Novom Beogradu. Kako je danas ranije javila reporterka N1, i danas su bili formirani redovi građana koji su čekali vakcinaciju. I vi ste baš izabrali kinesku vakcinu da primete? Ne, no, koja ima, šta ima, neka da. Ja sam svoje vakcinirala, veli godine pa. Mislite da je tako najbolje da se zaštitimo? Pa jeste. Kako ste vi odlučili koju vakcinu da primete? Po nekom svom ubeđenju. Čine ste se rukovali? Pa što je prirodnija ruska, nije eksperimentalna još uvek. Ja sam odabrao sve tri vakcine koje su do sada registrovane i koja bude bila, rekli su mi da imaju kinesku vakcinu, sasvim mi je sve jedno. A boje li vakcinisani? Jesmo. Da. Je li bilo strašno? Ne, bilo je sve lepo. A kako se osjećate? Odlično. Jedva sam čekala da se vakcinišemo, da se oslobodimo pritiska, muke. I svega, mislim da živimo malo normalnije. Na sajtu Ministarstva zdravlja stoji da u 17 domova zdravlja se vrši vakcinacija. I oni koji se prijavili i oni koji se nisu prijavili. Ja sam se prijavio elektronski prvi dan, ovi su mi rekli u domovima zdravlja, nema govora. Mi ne radimo vakcinaciju, čak naši kadrovi, naši lekari, medicinsko osoblje ide na sajam da se vakciniše. Gospodine, izvolite na sajam. Ja sam došao na sajam, ovi nemaju pojma. Isto, o čemu se radi, kaže. Ko ste vi? Evo ova, neka doktorica, ona iz Doma zdravlja na Novom Beogradu. Mi je rekla, imate dvije vrednice. Stanite u red, ja nemam pojma šta se dešava. Ako vas prime, danas prima. Od 15. februara do kraja marta trebalo da isporuči 80 miliona doza, a u današnjem saopštenju kompanija je navela da to neće moći da ispuni zbog problema u proizvodnji. Britanska kompanija, koja je vakcinu razvila sa Univerzitetom Oxford, u današnjem saopštenju navodi da ne može da garantuje ni isporuku 80 miliona doza u drugom ovogodišnjem kvartalu.